Ovih dana temperatura je u padu i krajnje je vreme za pripremu pčelinjih zajednica za prezimljavanje, a prva mera je pregled. One su se već uzimile, pogledajte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ulica ima pčela. Znači to je solidna košica za ovu godinu. Inače bi trebalo biti i po 9 i po 10 čak ulica, da je druga godina bila, ali pošto je jako loša godina ove godine, nema ni meda, nemaju ni one za sebe. Mnogi će se čuditi na proleće, kad otvore košicu, ne bude bilo pčela unutra. A zašto i kako? Pa nisu imale hrane, nisu imale propolisa. Svaka ovo između ramova, to se zove ulica. I imam 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ulica imam punih pčela. Znači, to je to klupko koje one spremaju za zimu i tu prezimljavaju. Nakon pripreme za zimu slede povremeni pregledi košnica. Smanjio sam metno na zimski otvor za pčele leta dole i tako. Ove sam rupe sve po svaku nastavku zatvorio jer je zima već gotovo. Niska temperatura i vetar nisu pogodni za rad u pčelinjaku, pa je primenio specijalnu napravu. Sad nije poželjno da se diraju, ali kad se mora uraditi nešto, onda se mora. Znači, taj dim umiruje pčela. Sad njih smiruje da bi one bile mirne, da bi ja mogao da pregledam to. Posrećilo nam se i snimili smo maticu. Evo je matica, evo vidite. Evo je, obeležena plava, to je prošle godine matica. Mi imamo boje koje obeležavamo pčelari. Maticu da znamo koliko je godina stara i da li je treba menjati. Ova godina nije bila medonosna, naredna će biti bolja. Nada se Stojanac i podsjeća da je pre 4-5 godina dobio 2 tone meda od 20 košnica. A nedavno je na njivi blizu pčela zatekao čoveka za koga sumnja da je došao da ukrade košnicu. Nisam skidao u moju kapu, nisam imao vremena, uskočio sam u moje auto i muljevitom brzinom stigao sam ga u roku 2 km. I on je stao, ja stao pred njega. Interesovalo da mu vidim lik. Srpska istorija pamti. Za vreme kralja Milutina pčelari su bili oslobođeni svih drugih dužnosti, pa i vojnih.